Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u novu sezonu TV serijala Sjahorine s ljubavlju. Znate već tradicionalno da krećemo razgovorom sa generalnim direktorom Olimpijskog centra Dejanom Ljevnajićem. On je i danas naš gost. Dejane, dobar dan, dobrodošli u Sjahorine s ljubavlju. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Evo razgovaramo 16. dan skijanja, čestitam. Opet ste prvi u regionu krenuli sa skijanjem. Jugonostalgičari bi rekli na Dan Republike, a ovi ostali mogu da kažu 29. novembra je krenulo skijanje na Jahorini. Prvi u regionu. Jeste, evo, sa ponosom to kažem. Nije to slučajno da smo prvi u regionu. Mi se trudimo da budemo najbolji u svakom smislu, ne samo vremenski kad ćemo otvoriti, nego i da staze budu najbolje pripremljene, da najbolja usluga bude ovdje kod nas na planini i da na planini, na Jahorini, skijaš dobije najviše. I trenutno smatram da je najbolji odnos cena, kvalitet u čitavom regionu ovdje kod nas na Jahorini i da je Jahorina najveći lider i najbolji ski centar u regionu, apsolutno. Da. Ajde da skijaše, a njih naravno najviše to interesuje, šta je tu od novina koje ih čekaju na planini? Ja znam, u pitanju su i nove instalacije, novi vezni putevi, nove staze, ali bolje je to da vi kažete. Najznačajnija je novina ski lift Trnovo, koji smo pripremili za ovu sezonu. On se nalazi na izlazu Šestoseda Trnovo, izvlači skijaše na vrh planine. Omogućavamo bolji ulazak skijaša koji spavaju ili borave u vikend naselju i da se bolje i brže uključe u sistem ski centra. Pored njega su izgrađene dve nove staze, što puno znači, i pored tog ski lifta i dve nove staze izgradili smo još dve staze, 3B i 6C na skočinama. I možemo reći da sad Jahorina ima 54 km staza, a da je pre samo 6 godina imala 15. Evo, to se vidi otprilike 40 km više staza i koliko je urađeno puno u ovom periodu. Uradili smo povezivanje rasvete noćnog skijanja sa staze Poljice i Novak Đoković do Skočina i mogu da kažem da sada imamo najbolje noćno skijanje u Evropi, 12 km. Da kažemo da je rasveta potpuno nova. Naravno. Rasveta je nova i sada mogu gosti da skijaju od Poljica do Skočina svaku noć. I to je 12 km odličnih staza koje su povezane, sad mogu reći, od Skočina do Poljica. I to je jedna dobra novina. Uradili smo jedan novi poligon dečiji na polazu Šestoseda Ogorjelica, koji puno znači gostima koji borave u tom delu Jahorine, oko Košute, Bistrice, Lavine, Rajske doline, jer nema potrebe više da se spuštaju sa mališanima do platoa Poljice da bi ušli u dečiji poligon. I uradili smo i nekoliko ski depoa na polazu gondole Poljice, što je bio zahtev skijaša koji dolaze iz grada i koji žele da ostave skije, da ne moraju da ih nose svaki dan. Uradili smo jedan potpuno novi ski centar igrišta koji evo, puštamo za koji dan u rad, prvi put da proradi taj ski centar i jedna ozbiljna investicija i mislim da će pokrenuti razvoj čitavog tog kraja Republike Srpske. Ono na čemu ste vi insistirali već jedan duži period, to je da uvežete ski centre na ovom našem prostoru, da bi se moglo sa jednim ski pasom skijati i u Crnoj Gori, i u Sloveniji, i u Hrvatskoj i mislim da to ide dobrim putem. Pa to je ideja koju zagovaram evo preko 15 godina. Pošto se skijanjem bavim i živim za skijanje, skijanje mi postalo život. To je ideja koja glasi jedno tržište, jedan region, jedan ski pas. To promovišem kroz ovaj magazin Ski.ua koji evo izašao je 3. broj i naslovna strana u ovom broju oslikava moj život. Skijam uzbrdo, ceo život uzbrdo skijam i guram još jednu veliku kuglu uzbrdo. Jer ono što radim u tom momentu retko ko razume, a kasnije dobijem podršku i priznanje, ali u tom momentu kada pokrećem određenu ideju, uglavnom nemam podršku.
ali znam šta je na kraju pa ne odustajem od svojih planova. Tako i ovo. Koncept kojim Jahorina, evo pre svega u ovom momentu, ski pasa Jahorine važi, potpisali smo ugovor u Sloveniji, u Crnoj Gori, sad ćemo uskoro Rumunija, Makedonija. Znači od Slovenije do Makedonije možete skijati sa sezonskim ski pasem sa Jahorine i naš ski pas važi na preko 500 km staza. To je veliko poštovanje prema skijašima i veliko poštovanje prema nama kao Olimpijskom centru da smo priznati, da žele da sarađuju sa nama i na taj način dovlačimo nove goste, ali suština je da najviše dobije skijaš, da on sa tom sezonskom ski kartom iz Slovenije ili sa Jahorine može da ide da skija po regionu i da ne mora da menja kartu i da može da uživa u skijanju. Ajde, kad već pričamo o skijašima, da kažemo da je Jahorina, Olimpijski centar, slušao skijaše koji dolaze na Jahorinu, iznosili su neke svoje primjedbe. Mnoge od njih ste usvojili, tako da imamo i jednu lijepu novinu za ovu sezonu. To je, pratit ćete cijenom broj otvorenih staza. Pa tako je, evo, kao na današnji dan ili uvek ćemo prilagoditi cenovnik broju staza koji rade. Najveća zamerka skijaša, pošto ja komuniciram skoro sa svim skijašima preko društvenih mreža, na Instagramu me prati negde 80-90 hiljada skijaša, ne znam tačno, ali znam da post moj pregleda i do 1 milion ljudi. I verujem da je to najviše smetalo skijašima na Jahorini, da imamo punu cenu ski pasa, a ne rade sve staze. I evo, to prihvatam kao svoju grešku i rešili smo evo kao uprava da tu grešku ispravimo i dobili smo veliku podršku skijaša zbog te odluke i to su te stvari gde skijaši vide da mi njih poštujemo i to je ono o čemu ja pričam. Na Jahorini se skijaš poštuje. Poštuje se njegov novac, poštuje se njegovo vreme. Kada skijaš, kada nekad nema dovoljno prirodnog snega ili nema veštačkog snega dovoljno, ali skijaš vidi našeg redara da skuplja kamen. On će onda reći, evo, ljudi su radili sve što je do njega i opet će se osjetiti uvaženim. I to je ono poruku koju ja želim da pošaljem sa Jahorine, da ljudi vide da smo mi uradili maksimum šta je do nas. Tako i ovo otvaranje. Prvi smo otvorili, mi smo mogli da čekamo 12. ali iz poštovanja prema hotelijerima, prema ski školama, prema ski rentalima, prema ugostiteljima, prema taksistima na Jahorini. Svi smo mi ovde jedan tim, svi oni žive od toga. Iz poštovanja prema tim ljudima otvorili smo što ranije, zbog toga su ljudi dežurali noćima, pravili veštački sneg, vozači ratraka noćima pripremali staze, samo zbog toga da bi svi drugi ljudi, ja kažem minimum 2 do 3 hiljade ljudi živi od našeg posla direktno i zbog toga smo dali naš maksimum da bi ti ljudi zaradili, prihodovali i da bi gosti došli na našu planinu. Da. Govorili ste u jednom trenutku o priznanjima i nagradama. Ja znam da ih ima mnogo. Koja je najdraža? Da li u Olimpijskom centru, da li vama lično? Pa ja sam nekako Olimpijski centar poistovetio, toliko sam, ne ja, nego i ceo tim ljudi, da nikoga ne izdvajam. Svi smo se poistovetili sa time, radimo kao da je privatna firma. Mislim, ima puno dragih priznanja, stvarno puno. Bilo mi je čudno ono za životno delo, eto, mislim da sam bio, nije mi najdraže, ali bilo mi je čudno. Ali nekako meni lično priznanje najdraže što sam postao počasni konzul Srbije i što sam to dobio priznanje ispred svoje zemlje koju, eto, najviše volim i uvek sam vaspitan kao patriota i volim da dobijem priliku da radim za svoju zemlju. Evo, mogu da to izdvojim možda kao najdraže priznanje, iako ih stvarno ima puno od privrednika godine i opet ističem, svako to priznanje nije priznanje ni Dejanu Ljevnajiću, ni Olimpijskom centru, to je tom timu ljudi, niko ne može ništa sam i taj tim ljudi, slobodno mogu sad reći, i to sam im rekao i na kolegijumu, su postali pravi rukovodioci i menadžeri i sad smo se, da kažem onako, kao orkestar dobro uštimali i dobro funkcionišemo, jer taj sistem rada koji ja zastupam, a to je da damo u svakom momentu naš maksimum,
su prihvatili ljudi, iako je na početku bio veliki otpor, sad je to prihvaćeno i sad je to normalno da tako radimo i evo to je i dalo rezultat. Da bi orkestar bio dobar, mora dirigent biti najbolji. Pa tako ja to govorim, ljudi neće nikada vidjeti direktora Olimpijskog centra da divlja sankama na stazi, da nešto drugo je izdvojen ili ima neku privilegiju u odnosu na bilo koga. Nikad nisam parkirao auto svoj na poljicama, jer ljudi misle te neka pravila što uvodim, pa ja to kao za mene ne važi. Sve što je uvedeno od pravila prvenstveno važi za nas kao upravu, mene, šefove, direktore, pa tek onda za sve druge. I na taj način je i bolje realizovano to što smo zamislili. Eto, nije to jednostavno i puno je tu odricanja, je to prava reč, odricanja. Puno je tu rada, ljudi rade u Olimpijskom centru 16 sati minimum dnevno kad se počne sezona. Zamislite svako ko dođe na planinu, samo minut da te pitam ovo, samo minut ono, još tekuće obaveze, pa još obaveze prema vladi, prema ministarstvima, izveštaj. I to se radi dan-noć. To ljudi ne mogu da shvate, to se radi dan-noć. Evo ja ću da kažem našim gledalcima, ja sam već 23 godine na Jahorini, vi ste 5. 6. sezona ovdje. Ja još nisam imao priliku da vas vidim na skijama. Što znači da skijate ili rano, ili kasno, a kasno sam i ja na planini, bit će da ste ipak rano-ranilac. Rano. Znam da ujutru obiđete staze gotovo svaki dan. To je moja privilegija. To je moja privilegija da skijam pre nego što se ski centar otvori. To je privilegija koju imam, ali tad idem zbog posla i onda se nastavlja ovde u baru taj dan i onda posle toga se ide u kancelariju. Volim ja i uveče da obiđem ski centar, ali je ujutro nekako najbolje i onda se još uvijek ima vremena da se pripremi staze i neke stvari isprave do otvaranja. Sad sam u gondoli kad sam se penjao na vrh planine isto uočio nekoliko stvari i odmah reagovao. I to tako funkcioniše. To je živa stvar. Ne može nikad sve biti spremno, pa kao sad smo spremili, cela sezona je sve spremno. Ovo je jedna živa stvar i koju treba svaki dan truditi se, usavršavati. Radimo sa ljudima, naravno, gde ljude treba usmeravati. Nije jednostavno, ja kažem, skijanje visoko rizičan sport. Na skijanju su povrede ozbiljne i onda jedan od bitnih segmenata rada uprave je prevencija i bezbednost. I mi smo radili, ne znam da li ste obraćali pažnju, i vežbe evakuacije i radimo na prevenciji. Puno obraćamo pažnju da deca moraju da nose kacige, kritična mesta obeležavamo, mesta gde mogu da se izgube skijaši u magli. Evo, posljednjih 6 godina nije bilo gubljenja na planini jer smo preventivno zatvorili te tačke gde se ljudi obično gube u magli. I stvarno se trudimo da uradimo sve što je do nas. To se možda ne vidi, ali to je i najbolje kada gost dođe i da vidi da je sve to jednostavno i lako, osjeća komfor, u stvari iza toga radi jedan ozbiljan tim ljudi. I ja volim da je tako, i da ljudi misle da je to lako. Iako, pričajući u posljednjih nekoliko dana puno sa ljudima iz menadžmenta koji analiziramo naš život i rad u zadnjih 20 godina, koliko ovaj posao nije lak i koliko to može da radi svako, ali kad pokuša da radi, dođe, provede mjesec dana da otkaza. Ostaju samo oni koji vole. I taj rad na planini i rad na gradu, u gradovima je apsolutna razlika. To ne može nikako da se razume. Nikome nije lako, naravno, ali ja mislim da je zaposlen na Olimpijskom centru teško, ali vole svoj posao. Jer oni rade, evo, danas su udari vetra i preko 70 km na sat, ali mora da stoji na izlazu gondole zbog bezbednosti. Moraju redari da su na stazi non stop, moraju ljudi da su prisutni. I nije lako smrzavati se 8-9 sati, nije onda lako ni noću pripremati stazu na tako jakom vetru i na takvim uslovima i to ostavlja neke posljedice. Nije lako ni menjati nadmorsku visinu svaki dan, gore-dole po 5-6 puta. I sve su to stvari koje utiču na zdravlje, ali ljudi rade i
prošle godine su pokazali da su pravi heroji kada niko u regionu nije radio, Olimpijski centar je radio. Ono što ja želim posebno da istaknem, pa i da naši gledalci to saznaju, uvijek ste isticali odnos ljudi s ovih prostora, koliko su oni dobre, koliko su iskreni, koliko su na kraju krajeva i vas prihvatili, koliko ste vi njih i oni vas zavoljeli. Ali evo sad govorimo o Olimpijskom centru koji je kao društveno odgovorno preduzeće odlučilo da Palama, matičnoj opštini, pokloni obdanište. Pa jest, to je doneta odluka, namjerno nije promovisano pre da ne bi bilo da je politička, da utiče na izbore. Jednostavno, ja sam neko ko treba samo da se zna istina. Mislim da je Olimpijski centar uradio puno za lokalnu samoupravu i da mi najbolje ćemo se odužiti tako što radimo dobro svoj posao, jer onda će hotelijer imati pun hotel, bit će popunjeni kreveti, moći će da izda hotel, moći će da izda svoj stan na dan, moći će da radi svoj kafić. To je najveće poštovanje. Ja mislim da mi tu dajemo više od maksimuma. S druge strane, od našeg dolaska imali smo akciju Budi dete Jahorine, 1000 skija za našu decu, 1000 kaciga za našu decu. Puno investitora je došlo zbog nas i zbog tih investicija. Cena nekretnina je skočila zvanično 8 puta od našeg dolaska. I sve su to stvari koje su puno uticale na život lokalnog stanovništva, ali ima opet jedna greška, nije dobro ispromovisano. I onda je napravljeno neki negativni marketing prema Jahorini, a mislim da to nije istina. Znači, treba samo pričati istinu, koliko je ljudi zaposleno direktno i indirektno, koliko je sad teško naći radnika, kako je bilo pre 6 godina. Sve tu su to stvari koje se brzo zaboravljaju, kako je po sezoni bilo 30.000 skijaša, sad je 415.000 skijaša po zimskoj sezoni. Kako letnja imala je 4.000 maraka prihod, kako sada letnja ima 2.700.000 maraka. I treba pričati o pozitivnim stvarima. Ja ne želim da prihvaćam nikad tuđe zasluge, ali mislim da se puno budžet lokalne samouprave napunio zbog rada na Jahorini od naknade za rentu. Ne bi toga bilo da nije bilo investicija. A mislim da je najzaslužniji čovjek za to sve Nedeljko Elek, jer je on izvukao sredstva od vlade, on je izvukao sredstva, omogućio te sve investicije. Ja, koliko sam upoznati pre dolaska, je omogućio i da vlada da sredstva i za domove. Evo i ovo za vrtić je bio njegov predlog. Mi to sve radimo zajedno, naravno, ali mislim da je puno doprineo da te investicije dođu na Jahorinu, jer ima mnogo bolji link sa, mogu slobodno reći, blizak je saradnik predsjednika i kad se tamo raspoređuje u vladi, verujte mi, ne podrazumeva se da Jahorina dobije pare. Ako neko ne traži, on ima tu snagu i moć da to može da izvuče i ja mislim da je u tom smislu puno doprineo za razvoj Pala i puno učinio i da ga puno kritikuju nepravedno, jer, kako da objasnim, svi su od toga imali koristi, a sad kao, ne znam, mislim da moramo da poštujemo i da iskoristimo ljude koje imamo, svako ko uradi dobro za lokalnu zajednicu, da to poštujemo, jer s druge strane i nema nas puno i sve nas je manje i moramo sve ljude koje imamo, koji rade dobro, poštovati i mislim samo da poštovanje i reći istinu. Sreća je da se gospodin Elek mnogo ne obazire na neke negativne komentare i da ima snage da ide dalje. Naravno, zajedno i mi sa njim. Ono što treba posebno da se istakne, evo sad ste se dotakli toga, to je ta akcija 1000 skija, 1000 kaciga za našu djecu i Budi dijete Jahorine. Sigurno dvije akcije koje će obilježiti vaš rad, društveni rad na ovoj planini. Pa ja sam to radio i pre, verujte, i dok sam bio direktor skijališta Srbije, meni je to život. Ja to radim jer mislim da sam dobio tu priliku od Boga da decu usrećim i da ih uvedem u nešto što smatram da je dobro i zdravo za njih i da su to neke vrednosti koje ja zagovaram. I mogu javno da pričam, da, protiv sam realitija, da se ikad pitam u životu ne bi oni radili.
ne bi bili pušteni na televiziji. Mislim da to nije dobro da se servira narodu. Protiv sam nekih reality stilova života, protiv reality. Jednostavno treba učiti decu zdravim vrednostima. Ono što je nekad postojalo, to je reč, obraz, da radi, da svojim radom, trudom se istakne. Ja vam odgovorno tvrdim da je Olimpijski centar firma gde se zaposleni isključivo svojim radom napreduju, isključivo svojim radom dobijaju svoju poziciju. I tako će biti dok sam ja tu. Ja sam se isto svojim radom izborio i nikada nisam na drugi način pokušavao i tako važi u ovoj firmi. I voleo bi da je tako svuda. Evo, stvarno bi voleo da je tako svuda. Mi smo do sada kroz te akcije podelili ovde, 56 puta smo imali akcije podele skija i ta radost kad vidite kad dete prima skije, ali i radost roditelja, jer nemaju svi ljudi sredstava kad dobije skije, kad dobije kacigu, to je neopisivo i to mi je onda motiv da još više radimo na tim akcijama i toga nam uvek fali. Verujte mi, toga nam uvek fali. Ja sam rekao u nekoj budućnosti želim doći do lokacije, doći do mogućnosti da se radi na Jahorini jedan skijaški kamp gde bi deca iz čitave Bosne i Hercegovine mogla da dođu, da borave po veoma niskoj ceni, možda da to bude u sklopu Ministarstva sporta, prosvete, ne znam kako, nekada je to funkcionisalo, i da na taj način imaju i besplatan smeštaj i besplatan ski pas i onda da isteknu zdravu naviku skijanja, ali i da dolaze i tokom leta organizovano i da borave u prirodi, jer boravak u prirodi u svakom smislu je bolji nego da su pored mobilnog telefona, nego da su na društvenim mrežama u tom imaginarnom svetu, nego da su ispred televizora. I to je nešto što mi odvlači dosta vremena tokom dana, ali sa zadovoljstvom to radim. Akcije i dalje traju. Djeca mogu da se prijave preko vaših društvenih mreža, ali da se dotaknemo i njih. Dakle, na vašim društvenim mrežama, na Instagramu i mislim na TikToku, da u principu mogu da svi saznaju sve važne stvari oko Jahorine. Pa tako je. Na profilu Dejan Ljevnajić prvo postoji sve oko skijanja, jer sam ja tražio gde može da se nauči, da ima nešto edukativno o skijanju, o istoriji skijanja, o načinu skijanja, o vrstama staza. Jednostavno toga nema. Bilo je nekada, postojalo je više emisija kao vaših, zato stvarno puno poštujem vaš rad, jer to je upravo ovo što vi radite. Ja mislim da vi isto radite samo zato što volite, jer ovde nema zarade to što vi radite, nego isključivo ljubav, iako ste postali sastavni deo planine i brend ove planine, ali nemate tu zaradu. Ja verujem da ste na kraju sezone možda i u gubitku, nekom minusu, ali ste proveli jednu prelepu zimu i to je nešto što vas ispunjava. I tako u principu svi u ovom sportu i u ovoj filozofiji funkcionišemo. Trudimo se da stvorimo nešto, ali ovde retko ko dolazi zbog novca, više tu iz ljubavi. Na ovom profilu postoje edukativne stvari, postoje te nagradne igre i postoje promocija Jahorine, naravno, kao najlepše planine. U posljednje vreme sam dodao igrišta i ja verujem, stvarno verujem da neki ljudi, ja ne mogu reći svi, ali neki ljudi nisu svesni šta mi imamo. I moramo to što imamo da poštujemo jer imamo prelepo. Jer opet, evo, to je moj jedan dobar savjet i voleo bi da ga poslušaju ljudi koji vole da kritikuju i tako dalje. Samo putujte što više. Putujte što više. Idite bilo gde na svetu, putujte. Što više planina, što više ski centara, što više morskih destinacija. I svako to putovanje daće vam određeno bogatstvo i vidjet ćete koliko, u stvari koliku lepotu ovde imamo. I onda to naše ponašanje prema njoj, da li smo mi zaslužili ili ne, tu je to moje pravo pitanje. Dejane, evo polako se bližimo kraju ovog prvog našeg javljanja sa Jahorinom. U ovoj sezoni moramo se vratiti na igrišta. Očekujete, dakle, otvaranje. Ono što sam ja saznao, a vi ste mi rekli, staze su fenomenalne i nisu ni malo lagane. A igrišta su jedan lep ski centar, jedan potpuno novi šestosed, dve nove staze, dečiji poligon za početnike, bar,
upravna zgrada, sve to izgrađeno, jezero, sistem osnežavanja, vodosnabdevanja, puno toga urađeno. Ljudi ne znaju i nemaju predstavu kako je to ski centar i kakav je potencijal, ogroman potencijal, i mislim da ćemo iskoristiti šansu, pre svega kod igrišta, što sad autoput Beograd-Loznica, koji je izgrađen i otvoren, za samo sat i po ste iz Beograda na igrištima, i to je jedna velika prednost da smo mi tako velikom tržištu i tako blizu, i to ćemo koristiti i nadam se da će se uloženi novac brzo vratiti, jer sad smo u fazi da tražimo investitore. Šta sam hteo prokomentarisati? Kod akcije Budi dete Jahorine mi smo podelili 4.500 besplatnih ski paseva, ali fenomen je da smo mi bili predmet kritike zbog te akcije, jer neki ljudi kažu da li nam deca beže sa časova, gde, eto, uradite nešto dobro, ali neki ljudi kažu, eto, to nije dobro, beže deca sa časova. Znači, deca u školi idu i prepodne i popodne, mogu da se dogovore sa profesorima, sa školom organizovano da dođu. Ovde je poenta da dolaze sa školom organizovano, ne da beže sa časovima. Mi ne podržavamo da deca beže sa časova, nego upravo želimo da zajedno profesor fizičkog ili škola organizuju decu organizovano, dovedu ih i da provedu. To je nešto što mi dajemo besplatno, gratis, od srca. Da li će to iskoristiti ili ne, ja ne znam, ali mislim da je škola prioritet, pa onda ovo ako se uklopi. Evo za kraj jedno pitanje. Gledao sam upravo na društvenim mrežama jedno vaše javljanje i čini mi se da ste pokazali posebno oduševljenje prema stazama skočne. Je li vam tu i najdraža staza Jahorinska? Pa jest, da. Najviše volim tu da skijam nekako u šumi i ne vidim zgrade. Da, to je, ja mislim da mi je glavni razlog što volim skočine, što pravi je prirodni ambijent. Nisam ja, evo, stvarno na glas da kažem, nisam ja protiv gradnje, da me ljudi pogrešno ne razumeju, ali sam za gradnju gde će da se obaveže investitor da ima garažu, da ima parking mesta, da ima prostor za kontejnere, za smeće, ograđen, pokriven, da se gradi od prirodnog materijala, drvo, kamen, da ta gradnja bude šansa da napravimo jednu bajku na planini. Eto, ja sam za taj ambijent, nekako za nešto bajkovito, prirodno, beton i te boje, roze, zelene, lim, za to nisam, odmah da kažem, i to je moj stav da mogu, ali ne mogu, nije u nadležnosti Olimpijskog centra, da mogu, zabranio bi gradnju na planini, jer između toga da ostavimo deci čistu prirodu i čistu planinu bez betona i sa puno zgrada sa betonom, više sam za ovu prvu opciju, jer gledam dugoročno, trebamo razmišljati šta ćemo ostaviti našoj deci. Ja mislim da je već dovoljno izgrađeno i da ne bi trebalo da idemo u pravcu te gradnje, masovne gradnje, tih zgrada, ogromnih zgrada koje ne priliče planini. Evo, stvarno ne priliče planini. Možda niste obratili pažnju, ali evo ja jesam kod reklama za tih apartmana i zgrada piše kupite apartman na samoj stazi. Možda je to nekome privlačno, meni i vama nije. U svakom slučaju vama hvala na ovom učešću u emisiji S Jahorine s ljubavlju. Krenuli smo narednih 9 sedmica, ćemo da se družimo. I vama i nama iz TV tima želim uspješnu sezonu. Hvala puno. Evo, ova sezona je dobro počela, snega. Već imamo više nego cele prošle godine, tako da razlog da budemo pozitivni, nasmejani i da radimo svoj posao. Tako i samo nek snijeg nastavi. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, dakle, bilo je ovo prvo izdanje emisije S Jahorine s ljubavlju u sezoni 24-25. Družit ćemo se narednih 10 sedmica. Već idućeg vikenda opet emisija S Jahorine s ljubavlju, ali ne više u zatvorenom prostoru. Vidimo se na skijama. Prijatno.